Pre mesec dana smo počeli sa obilaskom zanatskih radnji, kako bismo čuvali stare zanate, stavili do znanja da brinemo njima, da želimo da čujemo njihove priče, njihove ideje. I nikoli je postao otac jedne prelepe četnice pre tri meseca, tako da se pitam da je živo i zdrava, da se imamo je zove, tako da je to baš jedan lep sistem i drago mi je što porukali se mu hvala, radne postove nastale. Dugu tradiciju, kao što vidite, je pozdom zerovanja veliki, od piganja, od kofa do raznih elemenata. Interesantno je da je čovek, znači on je pored turističke organizacije Leskovac, je napravljen prvi, on je bio u državnom vlasništvu. Ovo je prvi zanatski centar koji je napravljen, tada je predsednik opštine bio gospodin Voja Stamenković. I krenulo se pri tome u ono komunističko vreme, niko nije mogao da bude 100% vlasnik. Pričam ovo zbog toga zato što je moj otac tu kupio dva lokala i mi smo zajedno sa batom počeli kao komšije. On je osnivao radnju 1981. godine. Zbog odlaska u penziju ja sam nastavio da se bavim ovim poslom, da nastavim tradiciju. Nadam se da će i moj sin da nastavi da se bavi ovim poslom. Evo to sada, evo ovo je prva poseta gradskih vlasti. Zahvaljujem se gradonačelniku. Je li osu kod vas, a ne kod gradonačelniku? Ne kod gradonačelniku, da. Prva poseta gradske vlasti. Sam Jasmina Dinić, vlasnik sam ove radnje. 2015. sam dobila od grada sredstva za samozapošljavanje i u saradnji sa nacionalnom službom. Eto, 5 godina opstajem, uspešno radim. Planirala sam neku proizvodnju, nešto nije u pošlo. I suprug radi kao profesor univerziteta, tako da već unučići došli, Bože zdravlje, sve što. Izvolite se. Vidite, da bi čovjek mogao da održi zanat, mora da ima višestruku funkciju.